To, jer ako mi krenemo u priču Vučić mora da ode, onda mi upadamo u njegovu igru, onda upadamo u njegovu igru, onda u stvari to je dokaz... Onda se mobiliše njegovo... Onda on mobiliše da, njegovo da. I onda je to u stvari napad na ustavni poredak, napad na legalno izabranog predsednika i onda je to... Onda mu to daje mnogo veće šanse da igra, da glumi žrtvu i da ovaj manipuliše javnim mnjenjem. Znači, po meni, ako mi uspemo ovo da uradimo, moramo da uspemo, na jedan ili na drugi način, a da pri tome se država potpuno ne stabilizuje, da će to da ih fatalno oslabi. Zato što mi znamo da je masa ljudi koji su ili članovi SNS, ili glasaju za njih, da su, ja mislim da su i njih, njihovo članstvo da je većinski protiv litijuma. Na terenu se to vidi i čuje. Vidi se. Ne smeju ništa da kažu, interesno su obično vezani za SNS, ili nemaju, ne vide neku drugu alternativu, ili im se ovaj, možda ne dopada, što, šta ja znam, neko ko tu vodi te proteste, ali većina njihovog članstva je protiv toga. Tako da, ja bih volao kad bismo mi ostali fokusirani na tu metu, a iz uspeha u toj akciji će da proizveđu uspesi i u drugim stvarima, ali ajde da prvo ovo zaustavimo.